Vreme za pregled štampe. Da krenemo od naslovne strane Blica ovoga jutra. Plan Zapada za Kosovo, Savest ili Savet Evrope, prečicom i pritiscima guraju Prištinu u Savet Evrope, a Dečane koriste samo kao alibi. Srpski telegraf, potresno prvi zagrljaj ranjene nastavnice iz ribnikara sa đacima, Tatjana Stevanović, u koju je pucao monstrum Kosta Kecmanović, stala na noge. Informer ovoga jutra, Đilasovci ponovo divljali u Skupštini. Alo, ovo je investicija koja menja Srbiju. Vučić položio kamen temeljac za japansku fabriku u Inđiji. Frankfurtske vesti, ovo će biti i tema kojom se bavimo u prelistavanju. Putinov trijumf, naša zemlja mora da bude još jača, čvršća i efikasnija, to je poručio šef Kremlja. Dnevni list danas ovoga jutra, rasprava na ivici incidenta, opozicija je pokazala Oskara. Kurir, ćerka mi je umirala na rukama dok su nas šetali od jedne hitne pomoći do druge za zatvor. Zatim Politika, ovoga jutra rekordna podrška Vladimiru Putinu za predsjednika Ruske federacije, glasalo je 87,28% građana, dok je pre 6 godina osvojio 76,69% glasova. I da vidimo naredne naslovne strane ovoga jutra, večernje novosti, Priština i Brisel igraju na tačku 4, prijem Kosova u Savet Evrope. B92 portal, jezivo, francuski teniser se srušio u Majamiju. I Telegraf, ja sam prva osoba na svetu koja je dijagnostikovan ovaj rak, šokantna životna priča majke dvoje dece. Videli smo naslovne strane ovoga jutra, prebrojani su svi glasovi na izborima u Rusiji. Aktualni predsednik Putin je sa rekordnih 87% glasova izborio peti mandat koji će trajati do 2030. godine. Kako je Zapad ujedinio celu Rusiju? To je bio naslov u Sputniku. Zašto britanski mediji porede Putina sa Staljinom? Štamp ovog jutra prelistavam sa glavnom urednicom Sputnika u Srbiji, Ljubinko Milinčić, i sa nekadašnjim diplomatom Zoranom Milivojevićem. Dobro jutro, želim i dobrodošli. Dobro jutro. Glasalo se čitava tri dana, zato što postoji 11 vremenskih zona. Onda su prebrojavani glasovi, onda smo stigli do ovih famoznih 87 zapeta koji već je... 24. E, bravo, vi ste zapamtili u decimal i to je još bolji rezultat nego što je bio prošlog puta. Videli smo i da su se posle prebrojavanja glasova okupili, to je da je Putin primio tri preostala kandidata. Mnogi kažu da je to neobično i neočekivano. Tu su analizirali šta se desilo i on se zahvalio na fair borbi. Nije neobično, svaki put je razgovarao sa kandidatima. Sad su dodatno bio jedan vrlo važan koncert na Crvenom trgu povodom 10 godina prisjedinjena Krima. Svake godine se to tradicionalno održava. Bilo je 80.000 ljudi, a na bini su stajali sva četiri kandidata. Predsjednik Putin, obojica, odnosno sva trojica koji su bili protiv kandidati. To je prosto, Rusija mora da bude jedinstvena. I to što su oni bili na izborima protivnici, ne znači da su u životu protivnici. Tako da i sve ih je zamolio da nastave da zajedno rade na jedinstvu Rusije i na svemu onome što predstavlja danas problem, da zajedno rade na razvoju Rusije i svemu onome što je plan. Svako od njih je imao plan koji je podrazumevao neki boljitak Rusije. Ajde da ujedinimo sve te svoje planove i da to bude na korist naše zajedničke Rusije. To su njegove otprilike reči. Jeste. E sad, ako se uzme u obzir veličina Ruske države, ovih 11 vremenskih zona, mnogi za to nisu ni znali da postoje tri dana glasanje, potom prebrojavanje glasova, kažu nove regije koje su prvi put birale predsednika, elektronsko glasanje, šta možemo reći o čitavoj ovoj proceduri? Pa zato što to je ogromna organizacija, otprilike srazmerna i onome što Rusija i predstavlja kao država, dakle najveća država na svetu na dva kontinenta. Samo organizacija je velika stvar. A posebno ako imate ovoliku izlaznost, preko 70%, čini mi se, i ako imate ovakav rezultat, to se ne može dovesti u pitanje.
ne postoji ni jedan kriterijum koji možda dovede u pitanje da su ti izbori bili prvo perfektno organizovani i da ih ospori po bilo kom osnovu. Znate, kako glasa 70-80 miliona za nešto, to se ne može osporiti. To je prva stvar. Druga stvar, danas već se sa Rusijom drugačije mora razgovarati i mene ne čudi saopštenje Bele kuće i pored protivljenja tim izborima, doduše to nije priznanje, ali jeste priznanje rezultata, da oni kažu ne možemo da sporimo da je Putin predsjednik Rusije i odmah nude pregovore o razoružanju. Tako da je to stvar jasna. Sad smo na terenu realnosti i ja moram da kažem, jedna stvar je posle ovoga dosta jasna. Prvo, da je Rusija unutrašnje stabilna. Drugo, da postoji odlučnost da se istraje, dakle, na svemu ovome što je aktuelna politika, uključujući i prema Ukrajini. Vidimo da su glasala ova četiri regiona zajedno sa Krimom. Znači, Rusija računa sa tim da je ta stvar završena. I treća stvar koja mislim da je najvažnija, zašto govorimo o realnosti i zašto mislim da se drugačije mora razgovarati. Jedan od strateških ciljeva Zapada na početku ove operacije i svega ovoga je bio da se Srbija unutra uruši i da to bude, rekao bih, jedan od elemenata pobede sutra. Da se Rusija iznutra uništi. Mislim da je tu sada kraj priče. Prema tome, sa Rusijom se mora računati kao sa stabilnom državom koja ima politiku, možda vam se sviđa, ne sviđa. I sad su se stekli uslovi da se drugačije razgovara, rekao bih, i o Ukrajini i o tom ratu. I o ciljevima tog rata i o ciljevima, ako hoćete, same Rusije u tom ratu. Sad videli smo da je bilo komentara i na izbore iz Velike Britanije, onda se oglasila Zaharova, jeste videli onu izjavu, kaže bolje bi im bilo da se bave Kate. Gde vam je Kate, nemojte se baviti izborima u Rusiji. Tako da je bilo vrlo oštrih, direktnih, konkretnih poruka. Pa to su dve zemlje koje su u jako lošim odnosima, da ne kažem u ratu, jer suštinski kad Britanija šalje oružje i vojsku i ljude u rat, onda je to rat. Ali ja mislim da retko gde postoje ovako transparentni izbori kakvi su bili u Rusiji. Svako glasačko mesto imalo je, bilo je pod kamerama, a svako je mogao od kuće, recimo i sa našeg sajta, da pritisne bilo koje traži svoje glasačko mesto ili mesto koje ga zanima, pritisne na tastaturi i vidi celu tu priču. Kutije su staklene, vidimo ljude koji ulaze, izlaze, sve se vidi, nema šanse da se bilo što uradi. Postoje elektronsko glasanje koje vam daje mogućnost da glasate od kuće i još vam daje mogućnost, niko drugi naravno ne može da pristupi, ali vi možete da poništite svoj glas, jer teoretski mogao bi vas naterati šef na poslu da vi glasate onako kako on kaže. Vi ste to uradili tako na poslu, došli ste kući i rekli, ma ne dolazi obzir, poništili ste svoj glas. Dakle, zaista je urađeno sve da maksimalno bude sve transparentno, jasno i da ovo bude zaista volja naroda. I broj ljudi koji su izašli i koji su glasali za Putina, govori o još jednom. Naravno, da će Putin pobediti, to ništa nije sporno ni bilo, ali oni su time dali podršku upravo ovome što sad dešava, politici prema Ukrajini i politici među narodnim odnosima. To je bilo jako važno. To je jedino bilo pitanje, sve drugo nije bilo. Jer mi, recimo, gledamo ovde, dolaze neki ljudi, kod nas su došli ljudi koji ne žele da žive u Rusiji, idu po svetu, ima se utisak da je to mnogo, u suštini, to je užasno malo u odnosu na broj stanovnika Ukrajine. Ali oni stvaraju atmosferu, mene pitaju ljudi, ali ovi u Beogradu su glasali protiv. Da, u Beogradu su glasali protiv, ali u Rusiji je ostalo onih jako mnogo i maltene svi. Ovo je možda neki promil ljudi koji su izašli iz Rusije. U Beogradu se komentarisalo da je velika izlaznost, ali malo onih koji su glasali za Putina, dosta je bilo nevažećih listića, kažu da su većina dopisivala na Navalnog, bio je i taj incident u vezi sa podrškom njemu. Ljudi koji su napustili svoju zemlju i hoće da se bore, ja mislim da ako treba da se bore protiv Putina, treba da to rade u svojoj zemlji, a ne u tuđoj zemlji. Ja ne mogu da zamislim da onaj ko nije ubedio svoj narod tamo, hoće da ga ubeđuje u Srbiji. Pa ne pobeđuje se ovde Putin.
pobeđuje se Putin, ako možete, izvolite, gospodo, izađete na Megdan tamo gde vam je mesto, a ne ovde. I ja, bez obzira da li su Rusi ili su neki drugi, peti ili deveti, ne smatram da je normalno da u tuđoj zemlji idete na proteste i demonstracije i da treba srpska žandarmerija da odlazi pred školu, rusku školu u Beogradu u ponoć da bi se ti ljudi sklonili. Izvinite, ali to je nekorektno, na kraju i prema domaćinima. Šta vi kažete? Pa, mislim, nema to uticaja na izbore, to je sasvim sigurno. To je prva stvar i zaočekivati je da oni koji ne dele sudbinu svoje zemlje i naroda tamo, da imaju drugačije mišljenje. Prema tome i ono je izraženo i moram da kažem, to je doprinos da je demokratski proces bio sasvim u redu. I da se ne može demantovati. Da ne organizuju inostranstvo, su znali ko je u inostranstvu. Prema tome i to da vam kažem, to važi za sve izbore koji se održavaju u dijaspori. Prema tome i u našem i u svakom drugom slučaju. Tako da tome ne bi pridavao značaj. E sad, u samoj najavi sam rekla da mnogi zapadni mediji porede Putina i Staljina. Krenuli su vezano za godine i dužinu vladavine, ali onda su poredili i neke druge stvari. Pa ja ne znam koji su motivi da ga porede sa Staljinom, ali možda jeste jedan glavni. Oni znaju kako su prošli sa Staljinom, pa se valjda boje da tako ne prođe i sa Putinom. Staljin ima milion mana, ruski narod to najbolje zna. O Staljinu se mnogo govorilo, verovatno i govori i dalje u Rusiji. Rusija je dala svoju ocenu tog perioda. Bilo je što je bilo, poređenje apsolutno nije na mestu, ali Vladimir Putin je čovek kome upravo zbog ovoga što je gospodin Milivojević rekao, njegov narod je njemu dao legitimitet i šta koga briga da li je on ovakav ili onakav. Ako njegovom narodu odgovara, ako se bori za dobro svog naroda, onda to sasvim dovoljno. Da li će ga neko, naravno, neće ga oni, to je i Putin govorio kad su ga pitali posle izbora kako reaguje na to što je Zapad loše govorio o izborima i o njemu, on je rekao, izvinite, a šta treba da kažem, šta su trebali da urade? Ako oni žele da rasture Rusiju, a ja stojim kao prepreka, naravno, zahvaljujući ovom narodu koji je iza mojih leđa, šta će oni da me pohvale? Pa naravno da neće. Prema tome tražit će najgore mogući primjer i najgore moguće poređenje, ali ja ih ipak podsjećam na to kako su oni završili sa Staljinom. Ali radila se ova anketa velika o tome koje su najpopularnije ikada ličnosti u Rusiji. Ja krenula ko vi, Srbijana Mugljajev. Na prvo mesto je Staljin. Drugo mesto dele, čini se, Puškin i Putin. Kad je to? Rađena je anketa jedna velika, sad ću vam reći. Skoro? Da, skoro. Kaže, 34% Rusa smatra da Putin i Puškin su najuticajniji istorijske ličnosti koje dele drugo mesto. Prvi je Staljin i onda se navode pisci, mnogi, Lenin, 32% koji je na četvrtom mestu i tako dalje. Znate šta, ne možete kad govorite o Staljinu, ne možete ga porediti ni sa kim, imajući u vidu da je on bio ratni predsjednik i da je to bilo biti ili ne biti za Rusiju, da su Nemci došli skoro, što ja znam, do Moskve. Prema tome, u tom smislu ga ne možete porediti. Nije slučajno što u toj anketi sigurno figuriraju i generali iz 19. i 18. veka. Dakle, sasvim je sigurno. Prema tome, znate, kad su ratni uslovi, onda svak poređenja dobije jednu drugu dimenziju. Tako da i ovo kad se pominje Staljin, ja ne znam šta je motiv bio da kažu Putin je Staljin. Ali ako je motiv bio jedinstvo nacije u odbrani države, onda se to i može porediti. Ja moram da kažem, pazite, Staljin je dobio drugi svjetski rat. Da ne bude nikakve zabune. Prema tome, i Staljin je ušao u Berlin i ne bi bilo to kraja rata da nije bilo Rusije i tog istog Staljina. Druga je stvar politika pre rata ili nešto drugo, ali to nisu stvari za poređenje. Prema tome, jedinstvo nacije u odbrani nacije i države, to je glavni i ključni element za ocenu u ovom slučaju i za ovo poređenje. Ako bi mene pitali. Prema tome, mene to ništa ne čudi. Kad idete u istorijske dimenzije, u svakoj državi koja se borila za goli opstanak u ratnim uslovima, onda su uvek predsjednici u tom trenutku imali prednost u odnosu neke druge u mirnodopskim uslovima. To je prirodno. I prirodan je osjećaj ljudi da tako razmišljaju.
Ja bih samo dodala još jednu činjenicu, bez ikakve želje i potrebe da branim Staljina, nema od koga ni da ga branim. Opet kažem, njegov narod treba njemu da da ocenu. Ali kad se na Zapadu govori o Staljinu, govori se uglavnom o onim strašnim zaista represijama koje su bile između dva rata. Niko ne govori o tome da je Staljin od jedne seljačke zemlje, polupismenog naroda, stvorio industrijsku velesilu. I to je ono što je Rusiju dovelo, što je dalo mogućnost Sovjetskom savezu tada da pobedi u Drugom svjetskom ratu uz one strašne žrtve i sve ono što je ruski narod doživeo, sovjetski tada, i preživeo. Tako da Staljin ima dve strane. Jeste, bile su represije, bilo je strašno, ali je činjenica da je stvorio zemlju koja je za užasno kratko vreme mogla da konkuriše tada već razvijenim industrijskim zemljama u svetu. I da iznese rat. I da iznese rat, naravno, to je nešto. Čak su oni pokušavali jedno vreme da govore da nije Staljin pobedio ratu, nego narod. Pa naravno da je narod pobedio, nije Staljin ništa da se bije. Da. Ali je Staljin organizovao i komandovao. Ljubinka, vi sigurno bolje znate. A sad ste setila jednog intervju, čitala sam na tekst, intervju koji je dao Putin još pre 2000. godine, da je njegov deda Spiridon Putin bio kuvar i Staljinu i Lenjinu. Ali znate vi za to? Je li to istinita informacija? Da, to je činjenica istorijska. Putin povremeno u nekim situacijama. Vrlo je zanimljivo to. Pa jeste, to je. Svi su ti ljudi negde radili, negde živeli. Putin je iz Lenjingrada. U Lenjingradu je počela revolucija, tamo je bio Lenjin. Desilo se tako. Jeste, to je činjenica istorijska. Zanimljiv je činjenica. Pa jeste, bio i jednom i drugom. Znači da je bio dobar kuvar. Očigledno. Proveren. A kuvao je vratno i Putinu. Eto i ta još jedna veza zbog čega Zapad sve to izjednačava. Da vidimo i na naslovnim stranama u vezi sa ovim izborima. Znači, Putinu Zapad armira opoziciju. To je analiza izbora u Rusiji, analiza večernjih novosti, 87,33%, ostali 4,3%. To je bio plebiscit o politici predsjednika, stavovi kandidata, isti o patriotskim temama, to je važno naglasiti. Amerika i Evropa uzalud pokušali da izoluju i da je ekonomski ugušen. Pa to je to, to sam rekao malo pre. Taj element koji je bio ugrađen u sankcionu politiku, dakle, pored tog spoljnog, izolacionističkog, i taj unutrašnji koji je trebao da dovede do unutrašnje destabilizacije i da se time reši pitanje sukoba i Rusije na globalnom planu u budućnosti, on je propao. I zato kažem, danas se drugačije mora razgovarati, jer sad postoji pun legalitet i legitimitet i postoji ono što je nesporno. Ja mislim, na Zapadu treba da analiziraju sada izbore i sopstvenu politiku vezano prema Rusiji i celoj ovoj priči, jer više nema nikakve dileme kako Putin i kako ta politika stoji kad je reč o Rusiji i šta treba očekivati u narednom periodu. Dakle, realizaciju te politike, ali u punom legitimitetu i kapacitetu Rusije kao države. Zato kažem da se danas mora drugačije razgovarati sa Rusijom na čelu sa Putinom. Dakle, nesporno, i da ukrajinska tema dobija drugu dimenziju već od danas posle ovih izbora. Ovi izbori su se ipak čekali, pa da ne znam ovo, ne znam ono. Sad je ta priča završena i sad je Rusija to što jeste. I odmah da vam kažem, priznanje tih izbora, pogledajte poruku Xi Jinpinga, pogledajte poruku Narendra Modija, dakle, indijskog premijera, pogledajte poruku Erdogana i kolektivnog juga u celini, ja mislim da je to dovoljan argument da se o tome ozbiljnije mnogo razmišlja danas nego juče. Da li će se na drugačiji način analizirati mnoge svetske teme od 5. novembra posle izbora u Americi? Pominjali smo to ovde u programu da ove godine 50 i nešto zemalja ima izbore. Čini se su sve oči sveta bile uprte sada na ove izbore, a i 5. novembar se iščekuje. Delo je kao da će biti repriza onih izbora što se kandidata tiče. Videli smo Michelle Obama, koja je pominjena kao kandidat, definitivno je rekla da se neće kandidovati. Naravno, američki izbori su izuzetno važni i ceo svet gleda, pri svemu tome gleda jednu sramnu sliku koja govori o Americi danas.
Amerika koja ima 300 miliona, verovatno i više od 300 miliona stanovnika, nema kandidate osim dvojice koji su jedan potpuno senilan, a drugi, a i obojica su na sudu optuženi za svašta. Rekao bi čovek da li je moguće da u tolikoj zemlji ne postoje dva normalna čoveka, ali tako je kako je, to je njihova slika. Biće, naravno, važno je, jako je važno ko će stati na čelo Amerike, ako uopšte tih izbora bude, jer ako su prošle izbore onako na kraju završili onom bitkom na Capitol Hillu, kako će ove i da li će dopustiti uopšte. Oni se bave legitimnošću ruskih izbora i to u vreme dok pokušavaju jednog od kandidata na sve načine spreči svog kandidata da se kandiduje. Dakle, pokušali su za 160.000 sajber napada da spreče ruske izbore ili da ih upropaste, a 4 godine Trumpovog mandata su pričali kako se Rusija mešala u njihove izbore. To je potpuno jedno licemerje neviđeno. Ja se nadam da će ti izbori makar malo nešto da promene, mada ne mogu mnogo da promene, jer kao što Biden sada ne vlada, to ako neko misli da Biden donosi odluke, to je smešno. I taj drugi kogod bio imaće velikih problema, jer mi se sećamo kad je Trump bio predsjednik, on bukvalno ništa nije mogao da radi, osim da se brani od te duboke države i dokazuje da ga nisu Rusi doveli, da nije ovo tačno, da nije ono tačno. I čitav njegov mandat je bio mandat čoveka kome su vezane i ruke i noge. Da li će on, ako se pojavi, ako on bude, što je teško prihvatiti, jer će borba protiv njega biti velika, ako ponovo bude predsjednik, da li će on uopšte moći da radi nešto ili će opet da nastavi s tom pričom da on nije onakav kakvim ga predstavljaju? A da li može neko treći da se pojavi? Teoretski kažu da može. Koliko se nešto... I već se pominjalo, ali je to demantovano. Možda bi taj treći bio rešenje, ali to je američka priča. Ja ne znam, to su najneizvesniji izbori. Prvo da vidimo da li će ova dva kandidata da budu kandidati, jer to još nije jasno do kraja. Zato što se pritisak da se ospori gospodin Trump podiže. Vidio sam vest kod vas oko nekih para, da ne može da plati neku kauciju, što ja znam. Znači, taj pritisak raste, drugo raste pritisak i vezano za mogućnosti gospodina Bajdena da nastavi taj mandat. Tako da je to neizvesno. Ali mislim da je neizvesnost dodatno pojačana ne toliko oko kandidata, koliko činjenicom da je Amerika duboko podeljeno društvo. Da ima ozbiljnih problema i to se najbolje vidi što spoljna politika sada direktno utiče u predizbornoj kampanji i u mogućnost rezultata izbora, što do sad nije bio slučaj. Amerika je bila prosto do te mere dominantna da nije bilo bitno kakva je spoljna politika, šta se događa u svetu za američke izbore. Sad su recimo i abortus i čak i imigracija u drugom planu. Biden je u ovom govoru naciji trećinu posvetio Rusiji i Ukrajini. Za razliku od prošlih izbora, da su ove teme... I svih ranijih, ne računajući rat. Tako da je sad recimo Ukrajina i priča o Ukrajini, o ratu, o globalnim odnosima, jedna od dominantnih tema na unutrašnjoj sceni u Americi. Ali opet ponavljam, podela u američkom društvu je do te mere drastična da je više neizvesnost Amerike u buduće nego neizvesnost izbora kao činjenice. Kogod bude na čelu, taj ko bude došao na čelu Amerike će se više baviti Amerikom nego ikada do sada, a manje svetom. Tako da će globalne okolnosti tada imati značajnu ulogu u ponašanju Amerike, bez obzira ko bude na čelu Amerike u budućnosti. I zato se vraćam na ovaj kolektivni jug, na ove izbore koji su prošli bez problema u odnosu na one koji se nisu ni desili, a već imaju problema. Tako da vidjet ćemo. Hajde da evo za kraj prokomentarišemo i naslovnu stranu Blica. Plan Zapada za Kosovo, savest ili savet Evrope, videli ste kako su se poigrali sa značenjem reči, prečicom i pritiscima guraju Prištinu u savet Evrope, a Dečane koriste samo kao alibi. Vidimo Priština i Brisel igraju na tačku 4, prijem Kosova u savet Evrope, Večernje novosti takođe, kao centralnu temu. To jeste glavna tema za nas ovih dana. Ja, nažalost, ne verujem u savest Evrope. Odajem priznanje kolegama za dobar naslov, ali savest Evrope apsolutno ne postoji. Savet Evrope nije baš toliko važan,
ali nam ne prija, naravno, i ne bih voljela da se to desi, ali mislim da će se desiti. Cela igra koja se vodi sa Kosovom toliko je providna i toliko je ružna. Naravno, mislim na ono što radi Zapad, taj koji nam je prijatelj i gde mi sve snage želimo da odemo. Dakle, tu više gotovo da mi ne možemo ništa da uradimo. To što smo mi svesni da smo izigrani i da nam to rade od samog početka, to ništa ne menja u suštini. Naše je da, evo, ovo što će se desiti u Ujedinjenim nacijama je jedna od prilika i možda retka šansa da mi svetu kažemo šta se dešava, jer svet naravno brzo zaboravlja pred svojim nevoljama, a svi su u nekakvoj nevolji, zaboravlja tuđe. Dobro je da imamo prilike da ih podsjetimo još jednom šta nam se dešava, a ovo će se desiti pa će se desiti. Ne, ovo je pokušaj. Ja vidim po reakciji, recimo, Mihajla Rota, koga često pominjemo na... Omiljenog našeg. Jeste. Na Eskobarovo podsjećanje da postoje tamo neka tri uslova, kriterijuma, da je sa Dečanima samo jedan otklonjen, Zajednica srpskih opština i stav prema imovini. Dakle, ono što je Dora Bakojani u svom izveštaju naglasila da je neophodno da bi moglo da se razgovara uopšte o prijemu Kosova. Međutim, ja imam utisak da su ove evropske sile neke na čelu sa Nemačkom, Velikom Britanijom, sad i Francuskom, odlučile da nekako to učine i da ta kosovska priča bude bar u jednom segmentu verifikovana, ta kosovska nezavisnost na kraju mandata ovih i u Evropi i u Americi. Da su nešto radili. I znate šta, tu treba reći da prosto ljudi znaju. Prvo, dometi Saveta Evrope su značajno suženi kao organizacije. To je isključivo evropska organizacija gde Rusija više čak nije ni članica, gde je recimo Azerbejdžan suspendovan nedavno, gde dominira taj, rekao bi, zapadnoevropski kriterijum i pristup u politici, oni to mogu da izguraju. Gde vi recimo nemate u statutu obavezu da onaj ko se kandiduje bude država članica Ujedinjenih nacija. To vam dovoljno govori da je to suženo na jedan mali prostor. I tako da će to biti svako interesantno i treba podsjetiti da tu ima 12 država koje ne priznaju Kosovo i Metohiju. Pazite, ovo je Evropa. Mi uvek pričamo, ne znam, kad govorimo o Evropi. Ima ovih 5 stalnih članica Evropske unije. Imate Ukrajinu, Gruziju, Moldaviju, Jermeniju, Azerbejdžan, imate Srbiju. Prema tome, pitanje je kako će to biti. I drugo, u samim članicama imate stavove koji su različiti. Počeo od Mađarske, pa vidjet ćemo. Tako da, ja bih tu bio dosta oprezan oko značaja toga. Značajno je, čini mi se, za Zapad da pređu tu granicu i da pokušaju da potvrđuju kosovsku državnost na silu, mimo svih, rekao bih, racionalnih pristupa u situaciji kad to ne mogu da probiju na Ujedinjene nacije, kad ne mogu tu barijeru da pređu i da potvrde da je Kosovo država. Čini mi se da je to jedini smisao. Ovo kontrolišu i možda prođe sa 2/3. Hvala vam najlepše što ste bili gosti jutra, što smo zajedno prisavili dnevnu štampu.